Upravo tako, Milice, u jutarnjim časovima oko 7.15 na Brankovom mostu u pravcu ka Novom Beogradu zapalio se autobus 704 koji se obraća na relaciji Zeleni Venac, Zemun Polje. Ono što u ovom trenutku mogu da kažem jeste da je velika, velika, velika gužva iz pravca grada ka Novom Beogradu i verujem da je to napravilo pravu pometnju u centru grada i da se saobraćaj odvija baš, baš otežano. Ono što možemo da kažemo, razgovarao sam i sa vozačem autobusa, kako mi je rekao, zapalilo se nešto u predelu motora jutros i vatra je brzo zahvatila ceo autobus, ali naravno vatrogasna brigada iz Beograda je brzom reakcijom u roku od 5 do 7 minuta došla ovde i ugasila požar u autobusu. Ono što je najbitnije u celoj priči, povređenih nema i to je nešto što stvarno trebamo da stavimo u prvi plan. Naravno i vozač autobusa je dobro razgovarao sa malo pre sa njim. Autobusu sklonili u ovom trenutku, voze ga u garažu Novi Beograd i za sada se ovde sve, kao što možete da vidite, i raščišćava. Doći će naravno i ljudi gradske čistoće da srede sav ovaj nered ovde, ali nadamo se da će u roku od nekih pola sata da će se u roku od pola sata ovde sve normalizovati i da će se saobraćaj odvijati u najboljem redu. Toliko od mene za sada, za ovo uključenje studio.